Dobrodošli na kanal Ivana u kuhinji. Danas spremamo ušećerene bademe. Oni su prava poslastica, pogotovo u ovo praznično vreme. Veoma lako se prave, pa pogledajmo. Ja uvek kupim sirove bademe, uvek ih prvo ispečem. Potrebno je da ih rasporedite na pleh sa pek papirom i da ih stavite na 180 stepeni do 200 jedno 6-7 minuta, čisto da se malo zapeku. Raširite ih kako bi se svaki ravnomerno ispekao. Zatim kad se ohlade, određenu količinu stavite u šoljicu, sa njom ćemo meriti. Znači koliko stavite u šoljicu badema, pola od toga stavite šećera. Merite istom šoljicom, jedna šoljica badema, pola šoljice šećera. Na taj šećer sipate vodu. Druga polovina šoljice je voda. Tačne mere, ono koliko sam ja koristila, napisat ću vam u opisu videa. Zatim sve prebacujemo u tiganj sa debljim dnom i upalimo vatru da se polako krčka. Potrebno je da ovaj šećerni sirup provri. Nakon što se pojave ovi mali mehurići, promešamo kako bi ubrzali ovaj proces pravljanja sirupa. U ključalu vodu i šećer dodajemo badem. Promešamo, mešat ćemo s vremena na vreme dok ova tečnost ne ispari. Ovako već smesa izgleda posle 2-3 minuta nakon što je ključala. A ovako izgleda nakon 5-6 minuta. Potrebno je mešati s vremena na vreme dok ova tečnost ne ispari. Nakon što sva tečnost ispari, potrebno je stalno mešanje kako ne bi uhvatio ovaj šećer i kako vam bademi ne bi zagoreli. Ovo je ubrzan snimak, a ceo proces kod mene je trajao 4 minute. Znači neprestano mešate dok god se badem ne ušećeri. Prvo se pretvara u karamelu, a zatim se ta karamela kristališe na ovaj badem. Ušećereni badem se veoma lako sprema. Ceo proces traje oko 10 minuta, zavisi od jačine vašeg šporeta. Ja uvek kuvam na plinu. Ovaj gotovi badem sada istresam na pek papir. Malo ga raširim kako se ne bi slepio dok se hladi. I to je to. Sada možete da uživate u njemu. Možete da ga poklonite ili da se osladite uz kaficu. Hvala vam na pažnji. Prijatno!